Pirotsko jedinstvo uspešno je započelo prolećni deo prvenstva Zone Istok pobedom 3-2 protiv OFK Knjaza iz Knjaževca. Izabranici Saše Mitića od samog starta nametnuli su svoj stil igre i zahvaljujući furioznom početku i vojstvo 3-0 na kraju osvojili sva tri boda. Futbaleri jedinstva su mrežu gostiju načeli u sedmom minutu. Luka Filipović je silovito šutirao iz slobodnog udarca sa 40-ak metara, lopta je nezgodno odskočila u šesnestercu i prevarjela golmana Đokića kada su se gosti posle primljeno golo otvorili i počeli da napadaju, no su njihove greške kažnjavali iz kontra napada. U 21. minutu na 2-0 povisuje Kovač posle asistencije Miloševića. Željko Milošević su listu strelac upisao 15 minuta kasnije za vojstvo 3-0 posle greške štopera Antića. I umesto da nastave da napadaju i deklasiraju protivnika, futbaleri jedinstva kao da su pomislili da je posao završen. Gosti se nisu predavali. Preko Milenkovića su u 42. minutu smanjili na 3-1. U nastavku blaga inicijativa gostiju, jedinstvo sjajno fizički pripremljeno uspešno je pariralo. Počelo je prilikom za A onda je u 53. minutu možda i prestrogo dosuđen penal za goste. Miletić je šutirao, Kostić uklizu u blok. Na snimku se čini da su u bojica udarila loptu, ali je sudi ipak pokazao na belu tačku. Gol iz penala za 3-2 postigo je Manić. Do kraja pokušaj gosti uglavnom isprekida, jedinstvo imalo je bolje prilike. Treba izdvojiti pokušaj Vacića i Ivanovića, ali je Golman Đokić dobro intervenisao. Ostalo je na kraju jedinstvo OFK Knjaz 3-2. U domaćem timu svi odlični, odsustvo četvorice standardnih prvotimaca nije se ni osetilo. U sada već dobro poznate starosedeoce koji su nosili igru u prvom delu prvenstva treba pohvaliti Debi Vacića i dvojice sjajnih mladih futbolera. Cvetković i Nikolova, koji je bonus igrač. Zadovoljan je bio i trener jedinstva Saša Mitić. Prvo polovreme je bilo, kao što ste i sami rekli, dobro. E, I kažem, te prve utakmice su možda i najbitnije utakmice, da se probije ta barijera. Tri boda su, mislim, velika, pogotovo prvo kolo. Posle ide to malo tečnije, malo drugačije, da igrači dobijaju samopouzdanje i mislim da će to biti sve ok, ali ide, idu prvo sve pohvale za moje igrače. Znači oni su izneli ovo od prvog do poslednjeg minuta, nismo strepeli za, za poraz, igrali smo dobro, igrali smo tečno, e, mogu, ajde sad, mnogi pluju suđenje, mogu da pohvalim da je suđenje bilo dobro. U narednom kolu u nedelju jedinstvo gostuje u Štubiku gde se sastaje sa ekipom Branika.